Teodora Džaferović posjeduje Anđelove neprikladne fotografije u telefonu. Situacija između Gordane Džaferović i majke Teodore Džaferović i njenog bivšeg dečka Anđela Ranković u svakom trenutku može da eskalira. Nije isključeno da će se u jednom momentu obračunati jer je Ranković provocirao Teodoru, iako nije bilo potrebe za tim. Ovo je četvrti put da on ulazi u reality, neminovno je da nas dvoje sretnemo. Ja radim svoj posao, on radi svoj. Računala sam da sada neće ni da ispomene, pošto svaki put plače za Teodorom, sada neće to da radi. Međutim, on je potencirao priču i žacnuo me tamo gde ne treba. Ja sam majka Lavice i ne dam na svoju decu, kad je kriva, kriva je, ali kad nije kriva, znam da budem veoma rigorozna. Koliko sam čula, on je rekao da koristim ćerku, da mi je ona zlatna koka. Ona mi je rekla da joj neki fanovi stalno šalju njegovu neprikladnu sliku i upoređuju sa dečkom s kojim je sada. Prsla sam i stvarno sam želela da se žestoko obračunam sa njim, međutim povukla sam ručno, priznala je Gordana Džaferović.